ljubice, ljubice. Ali ima sam alevu, papriku i luk, što treba bude slatko. I treba da staviš soli. Stavio sam vegetu. Nema soli. Imala sam ja soli. A šta treba da gledam u česmu koji ima soli? A pitaš koji ima soli. Staviš mi ljubice, zazobice. Ej, stisni me, kisni me, ljubice. A ja bez obraza, ne jednom, ne dva put, tri puta, ne Beograd. Stisni me, ljubice na grudi, pritisni me. Nemoj še kuš. Ej, ljubice, ljubice. Ali ima sam alevu, papriku i luk, što treba bude slatko. I treba da staviš soli. Stavio sam vegetu. Soli. Nema soli. Imala sam ja soli. A šta treba da gledam u česmu koji ima soli? A pitaš koji ima soli. Staviš mi ljubice, zazobice. Ej, stisni me, kisni me, ljubice. Na grudi, na grudi. I manje aleve, papriku. Neće ovo niko da jede.